Veliki pozdrav za sve ljubitelje borilačkog sporta. Nalazimo se ispred Zagrebačke arene gdje će se održati najveći FNC event do sada. FNC 25 godina organizacije, a sa mnom je mesar broj 1 na Balkanu, Aleksandar Mlata Vukosavljević. Brate moj, šta se radi? Evo laganica, došao malo da ispuštujem. Evo, ostalo je mjesec dana do eventa, kako si spreman, kako protiču pripreme? Valjda se na meni vidi da sam spreman, odlično protiču pripreme, hvala Bogu. Želim i čekujem taj 23.11. Baš si spustio kilažu? Pa sad sam na finoj kilaži, jebi ga, hodam sa velikom kilažom, poprilično sam velik velteraš, da ne kažem teškaš, ali evo, sad već polako spuštam i silazim u nižu kategoriju. Sa koliko si krenuo da skidaš? Da li da kažem sad ili... Stipe rekao, tako Stipe da. Stipe rekao, sa 107. Sa 107 sam počeo skidam. Tad si radio vjerojatno, bio si baza? Da, radila se baza, odmah posle Beograda, jer ja nakon Beograda nisam pravio neke prevelike pauze. Samo sam krenuo da radim bazu, bazične pripreme, tako da na bazi sam bio na 107 kg. Do sad nisi imao problema oko skidanja? Ne, pa prošli put sam skidao sa 103,5, tako da vidjeli ste kako je to izgledalo i koliko sam bio veći unutar meča. A jesi razmišljao nekad možda da pređeš u tu 8-4 kategoriju? Prvenstveno mi interesuje 77, pa zdravlje, kad bude bilo došlo vreme za 8-4. Sad 77, imam neke neraščišćene tamo račune sa nekim ljudima, pa trebamo to da raščistimo. Opet regionalna borba, treća. Pa ako može da se kaže da je regionalna, mislim dečko je iz Austrije, kapiram da je to gastarbajter, outslander, kako god. Ali bojim se da je hrvatskog porekla, ali je to za mene svejedno. Ja sam iz Srbije, a ovdje sam isto domaći borac, tako da bit će to zanimljivo uparenje. Da, protivnik je Toni Budimir, da. Iz Austrije dolazi, 3-1 skor ima. Publika ga je upoznala u Banja Luci, radio je protiv Veljka Aleksića, kvalitetan borac. Jeste, nema šta, ne mogu ništa da kažem o tome, o samom njegovom kvalitetu čim se nalazi na FNC-u. Ali smatram da je do sad radio sa dosta manjim borcima od sebe, da je to bilo onako lakši put, ali pošto on je rekao easy money da će mu biti ova borba, pa ne znam, jedino će mu biti easy money ako bude stavio na kladionicu na mene. Tako da inače easy money neće mu biti baš ovdje. Gdje su to tvoje prednosti u toj borbi? Svuda. Generalno svuda su moje prednosti, bez lažne skromnosti. U stand-upu sam pokazao svoje znanje, u parteru sam pokazao, dosta sam veći, krupniji od njega, pa ajde gdje god ode igra, tu sam. Pa ćemo da vidimo te duboke vode. Da, borio si se u Hali Pionir, borio si se u Beogradskoj areni, sad je Arena Zagreb, prepun eventi. Da, sve da li, velike... Da li to za da li ganjaš te velike evente ili se tako navesti? Pa iskreno da budem, veća mi je želja da radim na velikim eventima. Veliki je izazov pre svega, velika čast za mene jer koji mi ukazuje sam FNC, Dražen Forgač i matchmakeri, tako da trudim se da radim što veće evente, jer eto, to je što više zapaženo, mnogo je oči javnosti samih upereno na taj event, tako da eto, za samu promociju meni to idealno. Koliko dugo si već u Zagrebu? 2,5 godine. I kako ti je? Fenomenalno. Klopio si se... Pa iskreno, fenomenalno sam prihvaćen. Ovdje u Zagrebu mi je kad iz BG-a dođeš u Zagreb, penzija, znači laganica, sve mirno. Tako da, fenomenalna je atmosfera u samom ATT-u, ljudi su me vrhunski prihvatili, znači kao da sam ovdje već rođen, baš se odlično osjećam ovdje. Da, imaš sreću, zato što imaš dosta i sparing partnera, bukvalno tvoja kilaža, ta 77, imaš, možda radiš sa Tomi Sičajom, Ivica Trušček, Kroata Mario, Filip Pejić. Tu je Tiriel, Luka Abramović, tu je Duje, radim sa Ersalanom, to sve veliki momci, mislim, doduše ja sparingujem isto sa to malo većom ekipom, tako da eto, stvarno sam zahvalan njima na tome, jer stvarno sam prihvaćen od prvog dana, a opet sa druge strane imam stvarno najkvalitetnije sparing partnere generalno u Evropi, tako da to je samo krem de la krem. Da, ti se, da kažem, na početku svoje karijere tražio, išao si od kluba do kluba i ovdje si pronašao, da kažem, neki mir taj. Iskreno da, jer ovdje stvarno sam vrhunski prihvaćen. Znači ovdje, od prvog dana sam dobro prihvaćen, jer i pre nego što sam došao, ljudi su mi pisali, baš prvi Filip Lokas mi se javio, brate, ako bude trebao neki posao ili bilo šta da se nađe, što je
danas u ovom svetu jako retko da neko tako odmah od samog starta te prihvati i da krene sa tom pozitivom. Pa da, svi gledaju da bude neka korist, brate, a neko da ti pomogne, to je ono... To je jako teško i jako retko, ali eto, hvala Bogu, stvarno imamo vrhunski tim, vrhunska energija je u samom ATT-u, tako da, eto, blažen sam po pitanju toga. Kad si počeo pripreme za ovu borbu? Odmah nakon Beograda. Nakon Beograda sam iskren da ti budem imao možda pauze, nedelju dana ni toliko. Odmah nakon toga sam krenuo pripreme, jer znao sam da će biti negde krajem godine Zagreb, a iskreno, meni je Zagreb druga kuća, tako da htjel sam kod kuće opet da se borim. I eto, uslišali su mi tu želju i sad je red na to. Znaš šta mi se sviđa kod tebe? Zato što ne srljaš mnogo u borbe. Na početku si svoje karijere gradiš, napreduješ iz borbe u borbe. Verovatno vidiš u svakoj borbi i vidiš neke svoje nedostatke gdje bi mogao da napreduješ. Naravno, naravno, jer iskreno da budem, trudim se da učim na tuđim greškama, ali opet i ja pravim sam svoje greške unutar mečeva. Napravio sam grešku protiv Kengura, napravio sam protiv Andrije. Iz svega toga sam izašao kao pobjednik, što je najbitnije. Pokazao sam da imam čvrstu glavu, da je teško da možeš da me srušiš u bilo kom pogledu, da li je to mentalno ili fizički. Što je to opet kažem, sve će se to pokazati tek sada u Areni Zagreb, jer je tek ono znanje koje sam imao i sav taj rad koji imam već unazad nekoliko godina, sve to sleglo i nadam se da će ovo biti prava pozornica na kojoj ću to moći da pokažem. Šta misliš, u kom segmentu borbe si najviše napredovao od posljednje borbe? Pa iskreno, najviše sam napredovao u rvanju. Imao sam ja solidnu bazu rvanja, ali ovdje sam poprilično napredovao sa rvanjem, jer svaki drugi dan nam je rvanje i to je ono... Borović. Se kaže, ne, to nam je forgi. Znači, to je rvanje do smrti. Znači, on last man standing. Da. Tako da, ono, uz takav stil rvanja i naravno uz ljude koje imamo ovdje, to je drugi level. Kakav je tvoj komentar na ceo event, brutalan kart, za sada imamo 13 borbi, a mislim da se možda očekuje još jedna, dve borbe da se pronađu protivnike za dva borca, takav neki plan, koju borbu bi ti istekao? Pa eto, generalno ne mogu da odvojim ni jednu borbu, iz kog razloga, mislim ono, izuzev svoje borbe, ne mogu stvarno da odvojim ni jednu borbu. Mislim da teško će biti da se prevaziđe fight card iz Beograda, ali evo, FNC je stvarno uspio u tome. Prevazišli su sami sebe, napravili su brutalan event sa brutalnim uparinjima, tako da bit će to bolesno. Ali svakako ono main event vuče tu glavnu kartu. Da, Mira Fabio protiv Aleksandra Ilića. Da. Kako vidiš tu borbu? Iskren da budem, vidim da će Fabijan to uzeti prva, druga runda. Biće težak meč, svakako. Generalno nema lakih mečeva, što već odavno znam u FNC-u. Ali ovo, mislim da Ilke je strajker, udarač, Fabijanov teren je strajking, on dolazi iz te baze. Čisto sumnjam da će Ilke sad ide baš u rušenja, ali opet ovo je MMA. Nikad se ne zna šta može da se desi, ali eto, moj glas ide Fabijan. Da, iz tvoj kluba nastupaju 4-5 boraca. Da, nastupa Tomi Sičaja, jedan od mojih sparing partnera i moj prijatelj. Nastupit će Tirilo Luka Abramović, Francisco Barrio Croata, nastupit ću ja, nastupit će Fran Luka Đurić i sad čekamo još uvek za da li će Tirke nastupiti. Tako da, eto, vrhunska ekipa, stvarno ono, 6 boraca iz ATT-a, smatram to velikim uspehom za naš klub. I verovatno ti je to sad lakše kad imaš ono više bolje. Normalno. Svi ste posvećeni ka jednom cilju, ka jednom datumu, ono, pomažete, gurate jedni drugi. Verujem, znaš kako je dobra atmosfera, ono, ujutro dođemo na trening i već smo svi ono fokusirani na sam taj trening da ga odradimo ono brutalno, a nije ono, ranije kada dođeš, pa znaš ono, ako ima jedan ili dvojica nas meč, pa to ono, bude neko se zeza, neko malo opuštenija atmosfera, sad nema, sad je ono, stroga disciplina. Svi smo svakog dana na treningu i stvarno svakog dana radimo pun gas. Da. Kako si zadovoljan s odnosom sa Forgijem? Sa Forgijem, menadžer, organizator, trener? Valjda se vidi po meni. Znači, stvarno sam izuzetno zahvalan Forgiju na svemu što mi je omogućio, što mi je pomogao. Znači, eto, Forgij mi je ovdje ono, kao stariji brat pre svega, jer takav odnos, upoznao me sa toliko ljudi, pomogao mi je ovdje otkad sam došao i dalje mi pomaže. Znači, stvarno u velikoj količini, bez njega i bez samog tima ljudi iz FNC-a, jer to je generalno FNC i American Top Team,
ljudi koji su tu, oni su mi pomogli oko svega. Da nije bilo njih, sve bi bilo mnogo teže i čisto sumnjam da bi došlo do uspeha koje sam nanizao bez njih. Da, imaš, da kažem, tu privilegiju da se boriš, imaš klub, imaš organizaciju gdje možeš da nastupaš, da kažem, osiguran si što se tiče sa te strane, ne treba sada galjaš gdje ću nastupati, istina, da li ću ići preko, da li boriš. Mnogo je lakše iskreno da budem, jer stvarno, ono, Forgi me vidi svakog dana, tu sam u dvorani, mislim, eto, svi ljudi koji znaju da sam ja u dvorani, ono, xy sati od jutra do mraka, prvi dođem, zadnji izađem, jer stvarno, ono, smatram sebe velikim radnikom bez lažne skromnosti, tako da, eto, i, ono, kad čovjek vidi da si ti tu non stop u dvorani, da si uvek spreman, naravno da će ti dati tu mogućnost da se boriš na jednom od ovakvih evenata. Da ćeš opravdati svoj nadimak? Zar nisam opravdao sad već dva puta, ali... Do sada jesi. Da, ali eto, već se vidi u zadnje vreme zašto sam stvarno mesar i naravno da može se očekivati mesarenje. Jel se očekuje neki ulazak? Pa isti je ulazak kao i uvek Kecelja, Satara, jer lagano da zna Antonio šta se sprema. Da nije to samo šetnja kroz Zagreb i da nije to turistička destinacija koju će on posetiti, nego će ovdje doći da osjeti baš tvrdoću i mislim da će uskoro pasti. Znači, jeste se sad... dopisivali, jeste se čuli možda? Pa nešto malo smo ono razmenili par ono komentara na društvenim mrežama. Vidim ono da je zanimljiv lik, da voli trash talk, ali čim krene trash talk malo da se zahuhtava, on se povuče, tako da nadam se da neće i u borbi tako da krene, da čim krene malo borba da on počne da se povlači. Jer ono, ne deluje mi valjda kao lik koji će se povuče. Mada ako bude radio onog Matrixa ko što zna da uradi, ono sa spuštenim rukama da ide glavom levo desno, Boga mi, uspavaću ga mrtvo. Koliko očekuješ podrške, hoće doći drugara? Doći poprilično, dolazi velika podrška iz Srbije i velika podrška iz Zagreba i iz Zaprešića, tako da stvarno ono, s te strane imat ću jednu ozbiljnu podršku na tribinama. Jer eto, ovdje sam ono opet domaći borac, a iz Srbije dosta prijatelja dolazi kao podrška, tako da smatram da ću stvarno ovog puta imati možda čak i najveću podršku. Da, bukvalo ceo Balkan će doći, ono, da, svi pričaju da, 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 o tome, bukvalo ljudi koji nikad nisu pratili borilačke sportove, ono, pitaju Mira, Fabijan, Zagreb, da, Beograd, da, da, kad je bio, ono, totalna ekspanzija borilačkog sporta. Ozbiljan je hajp podignut, evo, znači, generalno sad, gdje god da izađem, da prošetam u shopping centru ili šta god, svi pitaju, ono, ej, kad je borba, FNC je odradio vrhunski posao, ono, sa pola ler gasa, znači, čak nije to išlo nešto, Bog zna šta, po billboardima i čudima, nego samo društvene mreže. Tako da možeš misliti koliko je to tek izgurano, ono, koliko je to ozbiljan hajp. Ovdje u Hrvatskoj je baš ozbiljan, a u Srbiji tek verujem, jer tamo su ljudi fanatici za MMA sport. Tvoja prognoza za borbu, kako izgleda, koja runda, kako završavaš? Neće biti sudačke odluke. Znači, neću to ja prepustiti sudijama, tako da očekujem završnicu. Vidjet ćemo. Neću sad previše da pričam, da odajem game plan, znam da ću da ga završim. Da li će to biti prva, druga runda, oni se možda nadaju i trećoj rundi, ali nije nikakav problem. Kad god neću da jurim finish, on će sam doći. Bože, neka poruka za fanove da dođu da kupe ovo malo karata što je ostalo. Pa iskreno da budem, ne znam, ja iskreno mislim da čak više i nema karata u prodaji, da je sve rasprodato, ali ukoliko nije neko kupio kartu... Znaš šta ja mislim, izvidi, da nije još otvoren onaj deo de produkcija. Mislim da taj deo još nije pušten, a znaš da neće biti produkcije. Da. Neće biti produkcija, mislim da je taj deo ostao. Nisam siguran, ali... Nisam siguran, znam da je B prsten bio otvoren i da je rasprodat odmah. Tako da, eto, ko nije kupio kartu, neki iskoristi priliku da to uradi što pre, jer možda ako je ostalo je možda 50 karata. A ko nije u mogućnosti da dođe u Zagreb da podrži ovaj event, preko FNC stranice može kupiti pay-per-view i eto, nemojte, tako da, neka ona simbolična je cena, tako da eto, svako može to da priušti, svako može da dođe i da podrži. Ništa, da ti se zahvali što smo odradili intervju, želite svu sreću, ko je bolji neka pobedi, najbitnije da prođe bez pobjede. Znaš i ti sam ko je, ali dobro, nećemo o tome, sada te ubacimo u nezgodnu situaciju kao i uvijek što to uradim. Ali dobro, da trajemo koliko ja trajem i tako. Tako će i biti. Da. Ljudi, ovo je bio Aleksandar Blata Vukosavljević. Zapratite Blatu, zapratite MMA Respekt, a mi se vidimo uskoro sa novim gostima. Pozdrav za sve.